Ćao, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu, kao što možete vidjeti u nazivu, imam za vas giveaway. Od skoro znam za jednu predivnu devojku koja se zove Marija Marković i koja je bila toliko ljubazna i divna da mi pošalje nešto za vas. Ona se inače bavi izradom vrlo lepog i unikatnog nakita. Što se tiče nakita, ja mislim da tu svako može da nađe nešto za sebe. Svaki komad ima neku svoju priču po meni, izgleda posebno. Ona ulaže u to puno truda i vremena i mislim da to treba da se ceni. Ja kažem, čak nešto možda da vam se i ne dopada, ja obično to tako govorim kada je umetnost u pitanju. Prosto treba cijeniti taj trud i to vreme koje neko, i tu kreativnost i tu neku zamisao koju neko ima i uloženi prosto rad i svoju ljubav u bilo šta god je u pitanju. Ona se konkretno bavi izradom nakita i baš sam gledala njene slike. Možete izabrati nešto što je za svaki dan, nešto što možete da nosite čak i u nekim posebnim prilikama, onako da je jako elegantno, a opet nećete to vidjeti kod svakog. Ona je bila jako ljubazna i da mi napiše onako jednu malu porukicu u kojoj je pisala prosto tehnika i način izrade nakita koji ona pravi. Minđuše konkretno koje ona poslala za vas su izrađene u tehnici sutaž. Ja se nadam da sam dobro izgovorila. To je kombinacija poludragog kamenja i perli. Svaki komad se rukom šije i za tehniku je potrebno dosta strpljenja i vremena. Tehnika izrade nakita, to ću vam pročitam, je nastala u Francuskoj otprilike u 17. veku. Korišćena je pri ukrašavanju uniformi, kasnije garderobe, da bi se vremenom razvila u tehniku izrade nakita. Meni ona kad je ovo poslala, onako malo su mi proradile emocije, pošto me dosta podsjeća na neke stvari koje je moja pokojna baka Petra pravila. Bilo je dosta tih perli, ručno rađenog tog nekog vezenja, po posteljini, po stonjacima, po jastučnicama. To je sve onako bilo vrlo unikatno i baš posebno i time su se ranije žene bavile tamo u Republici Srpskoj i Bosni i meni je to onako uvek, imam tih par stvari koje baka pravila svojim rukama, za što je trebalo puno strpljenja, ali one su to s takvom ljubavlju radile i to je toliko lepo i prosto traje ceo život i zaista mislim i da je ovako nešto vrlo posebno i ja sam Mariji zahvalna što je ona odlučila da nešto pokloni vama. Ja ću sve linkove, tačnije Marijinu Facebook stranicu, ostaviti ispod gdje vi možete pogledati njene prelepe radove i prosto sa njom kontaktirati i vidjeti sve to što ona pravi ukoliko želite da poručite. Svako ko se pozove na mene, znači prosto kažete da ste preko mene videli njen nakit, imat ćete 15% popusta, što sam ja nju jako zahvalna što vam je omogućila da imate i dodatni popust, da prosto poručite nešto i zaista možete i da tražite, ona će vam izaći u susret, kažete kakve boje želite, šta želite, ima prelepe ogrlice i stvarno možete da vidite da je zaista posebno onako i unikatno. Preći ću na stvar, minđuše koje vam je ona poslala izgledaju ovako. Ovo su viseće minđuše, kombinacija naranđasto, žute, bele i crvene boje. Ako možete vidite, mislim da su zaista prelepe za proleće, leto. Naravno možete ih nositi kad god želite ukoliko vaša kombinacija odevna je ovako nešto, ali pogledajte, ja neću stavljati pošto ovo za vas, ali pogledajte koliko lepo stoje. Meni recimo prelepo stoji ovaj oblik minđuša, nadam se da sam dobro rekla, pošto su onako malo duguljastije, a ja imam jako sitnu glavu i ovo je nešto prelepo. Mislim da ovo svakome će prelepo da stoji. Ja se nadam da ste vi, evo pogledajte koliko je to
Ima ovde perlice sve, pogledajte. Ja sam oduševljena i stvarno sam zahvalna Mariji što mi je poslala nešto ovako lepo. Obožavam kad mogu da vam napravim neki giveaway i stvarno sam i zahvalna što mi je to omogućila. Evo ovako obe minđuše izgledaju, stvarno su prelepe i preslatke. Ja se nadam da će se i vama dopasti i da ćete učestvovati u ovom giveawayu. Giveaway je namenjen samo za Srbiju, tako da nadam se da ćete imati za to razumijevanja. Mislim, znam da hoćete, hvala vam puno. Sve što treba jeste da ste prijavljeni na moju stranicu, tačnije da ste subscriber na mom kanalu, da ostavite komentar i da šerujete video i eto, učestvujete automatski u giveawayu. Video možete šerujete gde god, i na Google, bilo gde, tako da automatski učestvujete u giveawayu. Nemojte se sekirati, iako nemate neku društvenu mrežu, učestvujete u giveawayu, tako da, eto, ostavite komentar i budite moj subscriber i ove divne minđuše će biti vaše. Hvala Mariji puno, znači u pitanju je Marija Marković, ostavit ću njen link, njenu Facebook stranicu ispod, divna devojka, zaista možete da poručite što god vi želite, prosto samo uključite vi malo tu neku vašu kreativnost ili prosto prepustite njoj i kažete joj boje i prepustite njoj da vam nešto napravi. Ja sam stvarno oduševljena stvarima koje sam videla kod nje. Ja to obožavam da vidim kad prosto neko nešto ume da napravi svojim rukama, meni je to uvek wow i stvarno to podržavam. Hvala vam puno što ste gledali i hvala Mariji još jednom, ljubim vas i volim, hvala vam što gledate, pa se vidimo u nekom sledećih videa, tako da ove prelepe minđuše, ovaj giveaway će biti za nekog od vas. Ja sam presrećna što mogu nešto da vam poklonim, zajedno naravno sa Marijom. Tako da, eto, to bi bilo ukratko to. Mnogo mi se sviđaju. Tako da, vidimo se u nekom od sledećih videa.